Bravo!
Ja, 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 ja
счастье. Я тебе на ногу плачу. Ovo je stil, ovo je stil, ovo je 300.
Grazie.
ovo nisam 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 Previše se razmišljao ovaj govor. Bravo! Ovo je liga, vrstavski liga. Šta nije,
ljudi da vidi nema stanovnika. Ljudi, koliko ih je po Australiji, Kanadi, svugdje. Ja sam to. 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 Ja sam to.
Ja, nešto, mene je kao povijek.
Yeah.
Yeah, that's one of the things that's going on.
sam polomio. Ja sam polomio srebro što je izjedilo, stari moj. Bravo, bravo, samo ime. Dobar stek. A? Yeah.
Tam ti je bio i Bunga. On je bio. Šefa dira. Gdje su ovi dijelova? Ne, tako si mi rekao, da si me pitao s kim
u pšiću. Super, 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 bravo! Ja bi probao. Kaj nemaš single ostaviti spogoditi, jebo. Probi i probaj, ajde. Ali drugi. Tako je. Čim je prikazao
Pa, nisam ni ja baš uzak. Sve nam je bitno da sam na granici.